Monster Legendu. Danas ćemo nešto bez oko da radimo. Ajde. Zara pokupit ću se. Ajde. Tako. Pokupit ću pare. Pokupit ću ovo i evo ga. Ćemo ovo malo da sredimo. Da li neko može reći ko je ovo ja? Molim vas, please, sada, odmah, u komentare pišite. Ovaj klip neće baš nešto dugo da traje. Probat ćemo da pređemo ovaj nivo. Ovo neće biti teško. Jer već jedino da se borim. Ovo će biti prosto kao pasar. Baš. Ja borim. Ovako. Prvo ćemo njega u sredini, ovog ćemo prvo dobijemo. Ali ga ode. Sad ćemo ih prosto doteramo. Sad vidite kako nas to radi. Gdje su? Ako pita ih. Vidimo koliko njima skide. Bez veze sam potrošio pare. Brže. Sad ćemo vidimo. Čekajte, sad vidite. Samo. Baš nije nešto lako ove pobediti. Ja bih volila da mi vi vidite, ali nemam sad prednju kameru. Pa mi ne možete tako dobro vidjeti. Mislim, ne možete me uopšte vidjeti. Volila bi da imam, ali šta ćete. Yeah. I evo ga, jednog smo ubili. Će biti duga borba. Vidimo kako je s njom 3 minuta. Ćemo malo ubiozak drugih. Opet ćemo 2. Ili pravim, najvažnijih. A nekam se ubija, onako što navojem da pobedim. Nek udara, nek puca, nek udara, srca. Nek udara, nek puca, nek udara, srca. Ovako. Ovako ću. Posjetite moju Facebook stranicu. Aleksandar Branček, samo ukucate tako i vidjet ćemo odmah to. Ne. Mrazim to. Vi? Da. Isto kao ja. Kako ne vrata ne zvuči. Ovdje se neko sad sprde. Posle moram vidjeti poruke.
Tako to. Ajde, više umri. Gledaj kad me još ubije. To... Jako malo, ali ipak nešto. Sad ćemo da obiđemo malo moje drugare. Obiđemo njih troje. Obiđemo njega. Ali loš. Ne znam, 37 level. A uškće ima malo sve, ima hrane, jako malo. Dali! Blokiram. Njega. Čekajte malo. Skoro sam malo. Evo ga. Pogledajte vi taj perfecting 2 4 malo nemoguće. Ja mrš muvo. Ja se idemo na treće, ovo smo sve vidjeli. Da nismo, da vam još pokažem. Ako na ovom ostrvu imate sve biljane, mislim biljkane. I ako imate ovo, možete da nešto kao nešto imate neki krug i to vam nešto kao spaša, bla bla bla. I sad idemo na njega, joj. Treba smo na ono dođe se da idemo, ali sad ćemo samo malo da vidim ja ovog kako je. Malo param. Ajoj. Ali, da li ne možete veriti koliko ima dijamanata? To je nemoguće koliko ima dijamanata. Pogledajte, sve čisto. Šta je? Fire Habits 4 level. Ovo pravim skoro. Ovo ima, nema. I to je bilo to. Što se tiče današnje epizode. Hvala vam što ste gledali. Bye.